Kako je međet vodom? Ne vodi. Nema voda druga. Kako je voda? Presušla stara česma. Ozbiljno. Je, pa ima nje, samo ona neđe sad skrenula. To očito. Možda je zatrpana fasiracija pa sa strane. Pa sa strane neđe ona. Vidio kada je međet prošao. Pa jes međe, to pa. Nije trogi među. Ima ovamo, novi blokova. Ima, da. Ima ovaj, naš ovaj što ima mi. Nije. Isto ovako slabo nešto. Gdje si bio sam bila? Sišao tamo, nisi kućnik, sišao tamo gdje je ona voda. Gdje ona vaša trijevu? Da. I nema. Nemo nešto, sasvim malo ide. Gdje je prepočisto? Kod ovo ide isto korita neđe je bio. Pa neđe ona ponire. Evo vidi ona ovdje. Ponire ona neđe. Ti znaš kako kamenca išla jako, Bog. Ljuska se točila išla ko ulicu. To ne došlo mimo slijep gore, Pa treba neđe, ona je rupno ođe ona skrenula. Da smo ponijeli nešto da natočimo, ne bi natočili. Hej, ponijela. Lazo flaša. Eliminirali. Imam slika, neki ostala još. Sa tošinke. Sa tošinke, ja, krave mi čuvamo nođe i kopamo. Čučimo, klisamo se. Klise pale igru. Da. Bio imaš i po brežnama, tu ne možeš krab zakopiti, odmah kamen. Pa da je. Malo, bio on niška bio. Ali vidiš ti čoveče, da su ove trešnje sve stradale, pogledaj, sve su bolile nešto. To je ona božna nije, bote ne. A vidiš ova, evo, suši. Šta je ovo bilo prskljeno? Jeste ovo jedne jebote. Ene dvije. Ene tri. Pola ovo pošarilo, pola. Imam ovaj prevoz, možem svake posam i govoga. Ovo šumom. Znate li su vi vrat kući? Penziji, neko... Dajte ljom neko priča, ne moram pričati. Kaže, ko je onaj... Ko je s tim hoćeš bio, neko da smije, iko ja dobio, neko nešto jebi.